zarobljen sam u zamku i tu ćeli! Iz koje moram nekako da pobegnem, ljudi. Hitno mi treba pomoć, pogledajte, svi ostali zatvorenici su isto tamo. Ovdje sada je samo jedan lik, jedino što čujem je kapljice neke vode ovdje. I čini mi se kao da smo na nekom Antarktiku, iza su bukvalno neke snežne planine. Okej, stanite malo. Jedina osoba sa kojom mogu da pričam je ova osoba ovdje, tako ajde ih pitamo. Čuvari su na pauzi, ovo je tvoja šansa da pobegneš. Jeste čuli ovo? Sad ili nikad? Ljudi, pazite ovako sad. Mogu da povučem ovo? Izašao sam. Oh my god, gdje uopće treba da idem? Stani, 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 stani. Ostali zatvorenici su isto ovdje. Čekaj da ga pitam. Halo, ajde sa mnom. Ne mogu, ovdje sam već 10 godina. Okej, ovo je moja šansa da pobegnem. Što je ovo? Zapalio sam se u lavi. Brzo, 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 dok imam šansu da pobegnem. Znači, ne smijem da stanem na sredinu. Prva prepreka, te kreće sad. I tu je ovdje. O, ne. Ako pogledate iznad mene, ima neke sečice koje padaju, kroz koje ću vjerovatno morati ja da prođem. Ali čak ni to nije sve. Tako radim brzo da pređemo. Ispod mene je lava. Znači, morat ću da budem prilično oprezan jer nema nikog sa mnom. Trenutno sam sam ovdje. Checkpoint. Ako umrem, sada ću se vratiti na ovo mjesto. E, također, šta? Mogu da srušim ove stvarčice. Okej, kako bi volio da imam nekog ovdje sa mnom? Jeste vidjeli ovo? Znači, na ovo tu ne sada stanem duže od 2 sekunde. Ajoj, čoveče. Još jedan checkpoint. Ovdje je još jedna osoba koja mi može pomoći i upravo smo došli do najčudnijeg dela. Samo morat budem tih, ne zaboravite. Čuvari su trenutno na pauzi. Čuvari više nisu na pauzi. Moraš da ih napadneš. Molim? Pa gde su? Okej, kao prvo, morat ću da pređem ovdje bez da me ubije ovo. Sačekaj će da padne. Idemo, idemo, idemo. Okej, uspio sam jedno da pređem. Ja mislim da ovo ovdje čuvar, ljudi. O da, ovo jeste čuvar. Šta treba da uradim sa njim? O, napome, ljudi. Mislim da treba da skoči na njegovu glavu. Da bi je tako rekao onaj lik. A! Udario me. Okej, sva sreća pa sam ga udario po glavi. Sad možemo da pobegnemo instant. Ljudi, ja uopšte ne znam gdje treba da idem. Ovdje iza ima nekih kutija. Nadam se da on uživeo je. Brzo, brzo, brzo gore. Ljudi, ovo će biti opasno. Trenutno se penjemo gore i mislim da ćemo sada otići bliže izlazu. Samo ne znam gdje se nalazimo uopšte trenutno. O! What? Ovo izgleda kao neka čudna prostorija sa čestovima. Čekaj, pitam ovog lika. Šta sad? Pronađi ključ u čestovima. U nekim od ovih čestova se nalazi ključ, jer treba da prođemo kroz ove vrata, vidite. A trenutno nemam nikakav ključ za ovo. Stani malo. Da li je možda ovde? Ne, ubilo me. Brate, ovo je zamka bila. Jel moguće? Bar se vraćamo ovde. Znači, ovo i ovde je zamka. Da li je ovaj zamka? Ne, i ovo me je pojelo. O, lo, druže, šta je ovo bilo? Onda mora da bude u ovom. Znači, ovo mora biti. Yes, pronašao sam ključ. Žuti ključ je ovdje i sad možemo da otključimo vrata. To mi reci, brate, jel moguće? Malo sam tiši u ovom videu da me ne čuju čuvari, a ovdje sad... Šta ovdje ima? Definitivno ništa, tako da ćemo da prođemo kroz ovu rupicu ovdje. A kako da prođemo ovdje jer će me ovo ubiti? Molim, a sada svi uništite like, jer ako to ne uradite, bit ćete zatvoreni u ćeliji. Neko će vas uhvatiti napad i zatvorit će vas kao mene ovdje. Tako da molim, ostavite to like dugme brzo. Jes, uspio sam da pređem. Okej, za sada mi ide odlično. Odavde se čuje ovo kapljanje, čujete? I sve je zeleno odjednom. Stani malo, stigli smo na prostorije. Koji izgleda ovako i čuvar je tačno preko puta, vidite ga izdan. Izgleda ću morati da se bijem sa njim. Okej, samo da ne upadnem ovu zelenu otrovnu vodu. Šiljice su svuda. Ovdje ima kamen koji će pasti. Tako da samo treba nekako da pređem sad. Ouu, da li ću uspjeti? Yes, uspio sam skok. I sad idemo na njega da skočimo. To mi reci bre, uništio sam ga. Sad idemo dalje. Dakle, došli smo do ovog dela zamka. Jesmo mi to na polju? I ovdje je neki dekica. Čekaj da ga pitamo. Moraš da spustiš ovaj most nekako. Kaže da treba da povučem nešto. A, vidi, ovo mogu da povučem. I šta onda? Most se spušta, tako da možemo da pređemo. Okej, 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 samo da uspem. Dok se nije vratio nazad. Yes, uspio sam. A ovdje je još jedan čuvar kog ćemo da uništimo. Još jedan čuvar kog sam isto uništio. Oni su gledali ovdje preko puta. Wow. Ovaj zamak je ogroman, je li ono? Zmaj. Ljudi, imam problem. Ladno u zamku imaju zmaja. Gle, koliki je to zamak? Ja odavde treba da pobegnem, ljudi. Ja nisam očekivao da je ovo ovoliko veliko. Krenuo da me napada ovaj glupan. Gde si pošao, majmune? Okej. Ajmo polako. Uf, ovo će biti teže nego što sam očekivao. Znači, malo pre smo bili dole, sad smo u gornjem delu. Okej, treba da izbjegnemo ove zamke za medveda. Nisam ja medved, tebra, ne znam što su stavili ovo ovde. Ali u svakom slučaju smo stigli do ovog dela, gdje se penjemo sve više i više iznad. Gledaj ovo, ja se trenutno penjem na vrh najvećeg zamka. Zvalo da padnem, sad već ulazim unutra. Ovdje je još jedan čuvar kog treba da uništimo. Idemo sada vamo. Ja se iskreno nadam da će uspjeti, ljudi. Konstantino i Davido je stiglo sljedeći dok koji sada možete poručiti na shopu. Ostavite subscribe da ne propustite vašu sliku u sljedećem videu i također da ne propustite video kada ću vam reći kog datuma izlazi nova jakna. To će biti vrlo uskoro, a ja jedno čekam da imam vaše slike u najjačoj šuškavoj jakni. Još uvijek je možete ocjenjivati u komentarima. Video sam da je dosta vas napisalo da 10 od 10, tako da hvala vam i drago mi da vam se sviđa. Okej, moram da pređem ovaj zamak, to jest ovaj most bez da padnem u redu. Ovdje je još jedan, ne, ovo nije čuvar, ovo je samo buran bilo. Okej, a sada polako možemo gore. Dakle, ovdje nas sada čekaju neke žice. Što se desi ako stanem? Okej, to se desi ako stanem, sad mi je jasno. Znači, ne sam to da radim. U redu, sam treba da preskočim žicu, nice, i onda ću uspjeti da pređem bez padanja, to mi reci. Up, ovo je lako zapravo. A šta je ovdje?
Iskreno nije mi jasno. Tamo me čeka neki lik, ovaj deo je pun lave. Tako da samo nekako treba sada ljudi da izbegnemo ovu lavu, da se popnemo iznad, samo tišina. Šta mislite, da li ću uspeti? Da li ću uspeti da izađem i pobegnem iz ovog glupog zamka? Šta kaže ova devojka? Pazi, ovde su zamke. Stani malo. Kakve zamke? Ja ne vidim nikakve zamke. O, ne. Izgleda će se meni desiti ovo što se desilo ovom čoveku ovde. Što? Nešto me upravo smrskalo. Pravo je. Znači ovde su zamke. Izgleda ne sam da stanem na pod zato što će da me smrska ovaj gore pla... Oh my god, plafon gore ima bodlje. I kao što vidite, sve je prekriveno u bodljama. Tako da sad samo treba da stanem ovde bez da pipnem pod. I da li ću uspeti? Jes, uspeo sam, to je to. Šta je ovo? Ljudi, došao sam do nekog trona, gle kako izgleda. Nečija glava, je li to uopšte? Čekaj, stani malo. Unutra nema nikakvih čuvara, ovde je neka osoba koja će mi reći šta? Vau, svaka čast, došao si dovde. Da, došao sam dovde, ali šta je ovde svaka čast? Izgleda ću morati da se bijem sada sa nekim. Ovo uopšte neće biti jednostavno. A, šta se ovo čulo? Jeste čuli neki čudan zvuk, ljudi? Šta je možda iza da proverim? Iza nema apsolutno ništa, okej. Ali kao da sam čuo neki čudan zvuk kada sam stao na vrata. Stani malo. Spuštamo se dole i polako sija nešto. Ovo neće nikako biti dobro. Ali, ovde su ljudi. Gledaj koliko ih je. Svi su ovde. I svi idu sa nekim brodićem dole. Okej, stani malo, ja pitam ovu osobu. A, šta? Skoči na brod i kreni ka njima. Šta tamo ima uopšte? Pogledaj, svi dolaze. Okej, sačekaj ću da ovaj prođe i onda ću ja. E, ne, ja hoću na plavo mesto. Ovde su crveni brodići. E, ja baš sad hoću plavi jer su svi na crveno otišli. Bam. Gle, kolika brodičina. Okej, umro sam. Ja sam najglupi čovjek ovde, 100%. Skočio sam u mrtvu vodu. I sad će ova devojka da mi uzme most. Ne most, nego brod. Vrati mi moj brod. Moj je. E, mogu da stanem ovde? Jel neko treba da povuče lever? Bam, povukao sam ga. Sad možemo da sednemo ovde i da sačekamo da vidimo gde će da se izbaci. Sada nismo sami, tu smo s ovom nekom Majom. Šta se upravo desilo? Ne, šta se dešava ljudi? Pola broda nam je uništeno, gledaj ovo. Oh my god, gde sam ja uopšte? Šta? Okej, jesam ja tu umro? Da, ja sam zvanično umro. Kako da pređem ovo kad ne mogu da upravljam brodić? Mislim da ću morati da uđem ovde, ljudi. Stanite ovako. Da li ja mogu da upravljam brod levo desno? Ne mogu. Pa kako onda da preživim, ljudi? Stani. Znači, moram nekako da prođem ovo bez da umrem. Ne. E, pa uspeću. Stani. Napolje. Yes, uspio sam ovog puta. Ovo je bilo tako blizu. Koliko je ludilo, ovo nisam očekivao. Sad moramo da uništimo ovog. Ne. Moramo da ga uništimo, okej? Okay? I stavimo na checkpoint vamo. Čekaj, tu je još jedan lik kog treba da uništimo. Gde si pošao? Uništili smo i njega. E sad, možemo gore koliko mi se čini? What? Zašto gore ima džinovska rupa? Ne mogu dole da uskočim. Jesam ja tu umro? Da, ja sam umro, bravo Dex. Ovde ne treba da se ide. Čigledno treba da nađem... vidite to. Ovde mogu da povučem neku stvarčicu i onda da uđem u kavez. Je li ovo zamka? Upravo se zatvorila vrata, ko će da me popnu? To je bio lift sve vreme. Sad mi je jasno. Ali čekaj, gde idem uopšte? Šta se dešava? To ćemo sada saznamo. Stigli smo u neke korsuse glave. Šta kažeš, šta je ovde? Ovo je strašno mesto, pazi se na sve zamke. Već vidim jednu zamku, a to je ovo. Mislim da ne sada stanem ni na jedan od ovih pločica, jer će da me smrska ovaj zid, tako da samo polako. Jes, uspio sam. A šta je ovde? Sečice. Okej, polako. Zavalo. To je to, uspio sam. Bam, checkpoint. Pitam se čemu služe ovi kavezi, vjerojatno tu stavljaju ljude i onda ih spuštaju dole u lavu. Sad mi je tek jasno. Valjda to neću biti ja, zato moram da pobegnem. Kosturi, otkud oni? Njih do sada prvi put viđam, nisam ih video. Okej, čekaj. Bam, još jedan. Oh my god, previše ih je, čoveče. Stepenice da svode dole, ali pitanje je šta tu ima. Okej, još jedna devojka je vamo. Ovde je neka čudna stvar sa stepenicama. Ja sam ladno pao. Prvi skok i ja padnem. Da li sam ja uboleo? Znači, treba da sačekam platformu da dođe skroz do mene i onda treba da skačem ovde. U redu, jasno mi je. Ovo je zapravo konfuzno, ljudi. Znači, treba da se peljete gore, a ovo ide na jako čudan način napred-nazad. What? Ništa mi nije jasno. Čekaj, sad možemo na ovaj. Dakle, samo je poenta da se poptete skroz do kraja gore. Polako. Ne, pao sam. Jao, ovo je mnogo teže nego što izgleda, ljudi, bez zezanja. Zašto su napravili ovoliko teško? Ovo je najteža puzla do sad. Čekaj, polako. Idemo sad ovde. Kuda sa... sad sam našao otvor. Polako. Idemo ovde da skočimo. Yes, uspio sam. Ali, ovdje imam putić sa džinovskom loptom na kraju i sa nekim ogromnim putem ispod kog se nalazi lava. Ljudi, samo polako. Prvo treba da preskočimo ovo. Druga stvar, vjerojatno samo treba da preskočim svaki od ovih žica i to je to. Da, uspio sam, okej. I sad imamo dva skeletona. Jedan, drugi, bam, stepenice koja nas vode do dole. Gde je kraj? Ja nisam ni na pola puta. Šta je ovo? Da pitamo nju gde sam. Skoči na konja i kreni ka kanjonu. Okej, stvorio mi se konj. Ljudi, hoću ja to uspjeti da pobjegnem. Treba da pobjegnemo iz kanjona odavde. Jesam se ja to zaglavio? U pomoć! Uspio sam, okej, malo mi se zaglavio konj. Ljudi, ovo je ludilo, nisam očekivao da ću morati konja da vozim ovde.
Prvi put vozim konju u Robloxu. Okej, skok vamo. Treba da preskočimo preko vode. Opet mi se zaglavio konj. Ne, ovo nikako nije dobro. Ne, stani konju, please. Jes, uspeo sam. Ovo je preteško, ljudi, gledaj kako izgleda. Oh my god, nisam očekivao da ovako cool izgleda. Stani malo. Treba da preskočimo svaku od ovih prepreka i da dođemo do kraja kanjona. Okej, sad mi je jasno. Nemoj da se zaglaviš opet. Konjeno glupa. Okej, uspeo je. Mislim da će ovo, ljudi, ako se zaglavim na ovom kamenu, da će propasti dole. Polako, samo da sam. Da, pada kamenje. Čujete kako se zvuči? Palo je skroz sve iza mene. Ne, kako sam umro? Čujemo se kad stignem tamo opet. Okej, stigao sam opet do ovog kamenja, tako da samo treba da pređem bez padanja. Uspio sam, gde sam da padnem? Ne. To je to, poslednji skok. Ladno sam pao na poslednjem skoku, ne mogu da verujem. I to je to, ljudi, uspio sam upravo. Stali smo na checkpoint, tako da ako umremo, vratit ćemo se ovde sad. Sad treba da povučemo ovo ovde i šta? Okej. Imamo još jedan lift koji nas sad penje gore. Please, mislim da smo došli do vrha. I cilj nam izgleda da se poptemo skroz na vrh ovog zamka. U redu, nikakav problem. Ali, gde me ovo vodi? To je sada pitanje. Došli smo do nekog mosta, gde imamo 4 različita ovalika koje treba da uništimo. To je strojicu ih je, okej? Bam, uništili smo svakog prelako. A sada, stepenice koje nas vode još do vrha. To je dobar znak. Dobar znak jer se penjemo skroz do vrha. I ovde je još jedan... Čekaj. Sećate se onog zmaja. Sada ću izgleda morati da se borim protiv njega. Čekaj da čujem. Da, izgleda ću to morati da radim. Oh my god, šta da radim? U redu, znači morat ću da se penjem i da se pomerim svaki put kad on baci ovu njegovu vatru. Ovde su ivice gdje mogu da se pomerim, tako da brzo idemo na sljedeću. Da ću uspjeti, to je pitanje. Yes, uspio sam. Imamo samo još, čini mi se, jednu tamo ivicu. U redu, polako ljudi, uspjeću ovo sigurno. Treba da pređemo ovaj mostić bez umiranja. Da li ćemo uspjeti ili ne, to je pitanje. Yes, uspjet ću možda. I onda treba da prođe kroz njegove noge. Ajmo, 3, 4, 7, brzo. Koliko je ogroman i strašan. Oh my god, uspio sam, ne mogu da verujem. To mi reci. A sad, ispred nas, imamo 3 neke ninja. Alo, prejaki su. Ne, ubit će me. Za malo. Imam bukvalno jednu crticu helta. Ne, ubio me, tebra, bukvalno sam se raspao. Jel mogu ja da pobegnem bez da ih uopšte tučem? Ej, izgleda ću uspjeti. Mogu samo da im pobegnem, izgleda. Čekaj. A, jure me trojica. Morat ću sad. E, to je to, uspio sam da im pobegnem. Kako su glupi. Sad treba učem ovo da bi mi se otvorila džinovska vrata. Oh my god, šta je ovo, ljudi? Otvorila su mi se džinovska vrata. I sada, mislim da idemo do... Čekaj, to je to, mislim da idemo skroz do vrha. Što je ovaj zvuk? Šta se ovo čuje? Ljudi, u pomoći, jel čujete nešto? Ne znam što to treba da bude. Kao da sam čuo neki metal koji udara. To je ovo. Podlje koje izlaze iz poda. U redu. Treba samo da pređem sada njih. Ajde, ajde, ne stanite. To je to. Uspio sam. Nice. I sad idemo iznad. Ljudi, kada je kraj? I gde se završava? Ovdje imamo nešto i vjerojatno ne sada da stanem ni na jednu od ovih boja. U redu, uspio sam. I šta sad? Gladijatorska bitka. Morat ću uništiti 20 njih. Jel me zezaš? Uništio sam trojicu od 20. U redu, gde su ostatak? Gle, koliko ih ima? Oh my god, ne. Stvarno ih je puno, ljudi. Treba sve njih da uništim. Pa ne mogu sam. Čekaj. Ide mi odlično za sad. Uništio sam ih 13 od 20. U redu, za sad mi ide sjajno. Ne, uništili su me te bre, jel moguće? Još petoro njih treba da uništim. Ajde, uspjeću ja to. Ovdje je trojica već, nice, još dvojicu, samo još dvojicu, 1, 2, to je to, uništio sam ih, otvorene su mi se vrata upravo, moram brzo da uđem dok se nisu zatvorila nazad, to mi reci, gde sad idemo uopšte, ovdje su neka bila vrata sa katancem, ali gore, šta, šta je ovo, ljudi, ja sam uspio, došao sam do vrha zamka, da bre, izgleda jesam, jedin što je ostalo da uradimo, i da prođemo kroz ovaj prolaz, i uspjeli smo, hvala vas svima koji ste verovali u mene, ali smo uspjeli na kraju da pređemo, kliknite gore za sledeći video i ne zaboravite da dobijete akcije za sledeće nedelje na shopu.